Pa kako smo od jutros, Pantiću? Vidim, mnogo nam je bolje, a? A možda je vama bolje, meni gore. Pa kako gore, molim vas, da vidimo. Pa 37 sa 2, pa to je normalno skoro. A vidim, i lepo sedite. Pa sedim. A čudim se da možete da ustanete. A mogu da ustanem, što da ne mogu da ustanem. Ajde probamo, Ajde ovako lepo, tako tu. Ej, pa sad prošetajte. Lepo prošetajte. Eto tako vidite. Evo tako. Šta ke nisu malo? Nije važno, zadržite. Sestro, presvucite posteljinu. A vi lepo idite, samo idite, ništa ne brinite. Kuda da idem? Pa kući, mili moji, stabilizovali smo vas. Sestro, dajte mu jednu injekciju za smirenje i jednu za svaki slučaj. I otpusnu listu da ja potpišem. A vi lepo idite kući, pa onda na posao. Pa zar smem? Pa bez brige, mili moji, pazite, ne smete da pušite, da pijete. Ne dolazi u obzir slano, ljuto, kiselo, slatko. Nema uzrujavanja, nerviranja, sekiracije. Brige ostavite drugima, a ostalo sve po volji, mili moji. Ko je ostalo? Šta ostalo? Ja mogu na posao, ovaj ne može. Pa ovaj više nije ni za što. Ovo izgleda skroz riknuo. Ne zna jadan ni kako se zove, šokirao se. Šta mu je? Pa neverovatno, dobio na sportskoj prognozi svih 13 pogodaka. Dobro jutro.